Danas ću vam predstaviti 3 remake-a koja sam gledala i koja preporučujem za ovo doba, ovo letnje doba u kome ćemo, nažalost, biti mnogo više kući ili negde na nekoj rečnoj obali nego na putovanjima. Prva je serija Get Shorty Epixova, koja se emitovala od 2017. do 2019. Ima 27 epizoda. To je remake Sonnenfieldovog filma iz 1995. u kome su glumili Danny DeVito, Rene Russo, John Travolta, jako duhovitog filma. Čini mi se da postoji neki dramski tekst ili neka priča po kojoj je to nastalo. Definitivno, to je najbolja stvar koju sam gledala prethodnih godina. To sam gledala dok sam se lečila ovo vreme, dok sam se ja lečila od moje primarne bolesti. I serija je komedija, drama. Sjajna je glumačka podela. Ray Romano je jedan od glavnih junaka. Ko zna njegov opori humor, takav humor sledi i u ovoj seriji. Međutim, on nije glavni glumac. Pogledajte seriju, pa neću uopšte se bavim imenima. Hoću da kažem samo da je to serija o snimanju filmova, možda jedno od boljih ostvarenja koje sam gledala, beskrajno inteligentno. Frajeri koji su krimosi, koje predvodi južnoamerička šefica njihovog nekog mafijaškog ganga, stižu u Hollywood i tu pomoću prevara njih dvojica, inače oni su plaćene ubice, menjaju čitavu svoju životnu filozofiju, ne bi li se bavili filmom. To je toliko duhovito. Shorty je inače ćerka glavnog junaka, koji je jako zgodan, Chris O'Dowd, ja ne znam ni da izgovorim njegovo prezime, jako zgodan i jako dobar glumac. Kad ga budete videli, on je Irac inače poreklom, kad budete videli znaćete o kom, mislim, prosto ćete ga prepoznati iz nekih drugih filmskih ostvarenja. Mislim, to je jedan spektakularan film, isto serijal sa puno obrta. Glavnu mafijašicu glumi jedna južnoamerička glumica, maestralna. Mislim, cela serija je maestralna, zaista, od svega što sam sad preporučila u ovom prošlom izdanju i ovom sada, to je definitivno nešto najbolje što možete. Znači, Get Shorty, Epixov Get Shorty, 3 sezone, priča o krimosima koji u Hollywoodu hoće se bave filmskom produkcijom, pisanjem i koji shvataju da suština života nije nasilje, nego umetnost ili jedno i drugo.